Pozdrav ljudi, gdje ste, šta ima, šta se radi. I danas ćemo da igramo Skywars. Evo ovdje. I ljudi, da, nisam vam čestitao novu godinu, srećna nova godina i svi praznici, da vam se sve želje ispune. Nemojte mi zamjeriti, tek sam ustao, pa dosta imam obaveze danas. Snimio sam ovako, zato što trebamo ići negdje. Kod mene pada snijeg. Ne znam kod vas, ali kod mene je dokoljno. Dakle, pada... I narode, inače pišite šta bi mogao još da snimam. Pošto još malo pa trebam grafičku da mijenjam, da što je užas. Jedno će biti bolji gameplay, nije gameplay nego gameplay. I da. I pišite kako vam se sviđa moj intro. To je prvi intro na kanalu. Da, to je prvi intro. Sad samo da me neko ne okine, to bi bilo super. To bi jako super bilo. Ajde sad. Samo da neko nema luk ili grudve. A meni je pa nestalo. Pa nestalo mi je drveta. Pa nestalo je drveta, pa nestalo je drveta, pa nestalo je drveta. Nema ovdje nešto. Ima. To je super. Dakle, i da, ljudi, ja bih samo da se zahvalim za ovi 11 saba. Kad sam nisam snimao, imao sam samo 6. I sad se napunilo, znači 5 subscribera sam dobio kako nisam snimao. Ja bih samo da se zahvalim za to. Zemlje, valjda će nam biti dosta ovo, ako ne, onda ne znam. Hoćeš ti? Sad smo tim sa njim. Što sam se ja zajebao. Uzmite na prostom rečniku. Što me svrbi? Da me udaraš, bre. Dobro, to je. Ne treba kontrola, bre. Treba mi ovo. Sad bila bi lijepa
da on mene ne udari, da ja ne padem. Ja nemam više blokova. Gdje je pao? Gdje je otišao? U tu nivou. Ima. On ima Ender Pearl. A meni nije htio da dadne. Jaj. Yes, ima Ender. Znači se ovako piše, ne znam. Zaboravio sam. Šta ovdje? To mi treba. To mi treba. Ovo ćemo trebati. I ovo. Gledović. X, flint and steel, to ćemo trebati. To, opet flint and steel. Sad. Tu je čuti. Tu samo nas dvojica. Bajo. Ajde. 3. Ubit će me, nema šta. Nema šta, gotovo. Paši sam. Ajde, svaka čast, pobjedio si, super. Koliko već snimam? 7 minuta! 7 minuta jedna partija, vat? Ajde, odigrat ćemo još jednu. Valjda se neće toliko odužiti. Baš se previše odužila ova partija. Au! Ovo je dobra mapa. Puštaj. Svako. Što mi laguje, brate. Ne. Diamond sword, to je to. Opremljen sam sad. To. Ima to. Treba će mi blokova. Ovo. Ajmo sad. Nemam strijeli. Ali imam. To! Yeah! A dobro, srušili smo jednog. To je dobro. Samo sad da nas neko ne sluši. Mi bit će super. Aha, to je to. Ja sad samo trebam biti oprezni, imamo Diamond Sword. To, ne damo ovo nikome. Ender Pearl imamo. To je to, bre. Tako, idemo. Chestplate, what? Nisam ni vidio da ovo ima. Iron helmet. Treba isto. Tu da padnem. Moram da se healujem. Healuj se. Šta ima ovdje? Ovo pokupio sve odavde. Jeste. To, brale. Ja ovo maniću pijareću.
O mamicu ti. A da li je moguće? A ništa, eto. To je bilo to ljudi, nadam se da ste uživali i vidimo se u sljedećem. Pozdrav!